Niš ima solidan broj medija. Ono što je problem sa ovim gradom jeste što su to po pravilu provladini mediji i poprilično neprofesionalni mediji i poprilično kontrolisani mediji. A profesionalni mediji koji pokušavaju da rade slobodno i u skladu sa profesionalnim pravilima našim, koja su, nisu komplikovana, vrlo su jednostavne, samo ih treba poštovati, su ovde manje više incident. U brojkama je medijska situacija vrlo dobra, ali kada pogledate, onda prepoznajete da tu zapravo postoje možda dva medija, oni koji zaista izveštavaju u interesu građana, sve ostalo zapravo nisu mediji, nego neki portali, televizije ili neke radio stanice čija je jedina svrha promocija vlasti i gde zapravo nema mesta za građane Niša. Tako da je već na prvi pogled jasno da zapravo imate medije u kojima su žig, lik i delo Aleksandra Vučića potpuno zaštićeni. A zaštićeni su žig, lik i delo i njegovih saradnika od nacionalnog nivoa do lokalnog. Većina medija se ne pravi teme od nekih informacija i od nekih pitanja. Nedostaje javna debata, to je nesporno. Na sreću, postoje neki izuzeci, pozitivni izuzeci. To su novi mediji, to su online mediji i oni su ključni za javno informisanje, po mojom mišljenju, u Nišu. Razlika između sadašnjeg načina finansiranja i onog od ranije, kada su postojala javna preduzeća koja su bila, dakle, finansirana iz gradskog budžeta, bila televizija, recimo, ili novine, je ta što se čini da vlast sada te lokalne medije drži na još kraćem lancu. Dakle, dobit ćete projekat ukoliko ste u prethodnom periodu podobno izveštavali. U praksi to znači da ćete, recimo, pred izbore, u vreme kampanje, da prekinete sve programe svoje, govorimo o svim niškim televizijama, i da emitujete miting Aleksandra Vučića, ma gde on bio. Ma gde on bio, dakle, u Feketiću, u Crnoj Travi i tako dalje, jer po Bogu, gde je predsednik, tu je država. Dakle, sve se prekida, emituje se miting Aleksandra Vučića. Van predizborne kampanje to znači da u vašem programu ne postoji opozicija, prosto je nema. Ja mislim da nigde kao u Nišu budžetsko sufinansiranje medijskih projekata u javnom interesu nije izloženo ruglu, dakle nigde kao u Nišu, zato što je zapravo u Nišu taj iznos koji se dodeljuje veoma veliki. Gornji prag po projektima je užasno visok i bit ću zaista krajnje onako prosta i reći ću, oni od nas prave budale. Dakle, evo, ovih 5 godina unazad, dakle, lokalna vlast od građana Niša pre svega, ali i od medija koji učestvuju na tom konkursu pravi budale, jer su to unapred namešteni konkursi koji se raspisuju prema apetitima, prema željama i prema tome koliko treba da se plati kampanja. Dakle, prave se po modelima određenih vlasnika određenih medija. U Nišu se tačno zna ko će dobiti novac na konkursu i tako je od kada taj konkurs postoji. Imamo situaciju da, naravno, tu ima niških medija, ali su to mediji koji su u vlasništvu porodice Radomirović i porodice Gašić. I svake godine na konkursima iznova oni dobijaju najviše novca. U Nišu takođe imamo situaciju da se neposredno pred konkurs osnivaju neke agencije, produkcijske kuće itd. i da oni dobijaju novac građana Niša. A onda kada se prati ko stoji iza tih agencija, takođe mogu da se povežu sa jednim te istim licima, odnosno sa Srpskom naprednom strankom. Novinari u lokalnim medijima ili regionalnim medijima u Nišu zaista poprilično teško žive, plate su male. Mislim, ako vam kažem da u nekoj vodećoj niškoj televiziji novinar prima oko 300 evra, onda je situacija potpuno jasna, čak i manje.
ne možete da imate profesionalno dostojanstvo, dignitet, integritet i tako dalje sa tom zaradom. City Smart Radio postoji 26 godina. Mi smo ponovo prinuđeni da se obraćamo medijskim prijateljima i donatorima sa strane. Jer jednostavno bez toga mi ne bi mogli da funkcionišemo i da radimo. S druge strane, moramo da izmišljamo stalno neke inovativne modele posla, biznisa, pa i mi to, dakle, radimo. Što je s jedne strane dobro, jer će nam omogućiti da opstanemo i da ne ugasimo etar i da ne dozvolimo Srpskoj naprednoj stranci da dovrši ono što je Milošević svojevremeno pokušao. Dakle, mi smo, i ja se ponosim time, jedini zatvarani mediji u vreme Slobodana Miloševića. Ovima nećemo dopustiti to, zato izmišljamo te neke nove biznis modele. Ali pitanje je veliko koliko će samo novinarstvo u celom tom našem dodatnom biznisu postradati. Čini mi se da vlast u Nišu, odnosno gradonačelnica u ovom slučaju, nekako kopira predsednika svoje stranke, odnosno predsednika države. To nije retka pojava, barem u gradovima u kojima ja, iz kojih ja izveštavam na jugu Srbije, dakle da gradonačelnik bukvalno koristi terminologiju, način ophođenja prema novinarima u skladu sa onim što je video i čuo da je dobro, recimo, kada predsednik Vučić drži konferencije za novinare. I naša gradonačelnica to vrlo uspešno radi. Aktuelna vlast, imam utisak, ne voli medije. Aktuelna gradonačelnica koja je nekada bila novinar ostavlja utisak da takođe ne voli medije, tako da zaista ne znam šta je te silne godine radila u ovoj profesiji. Mi smo svedočili neverovatnim izjavama. Ja mislim da se ni jedan gradonačelnik u ovoj državi, bez obzira kakvi bili, nije drznuo da izgovori javno ono što je naša gradonačelnica izjavila, da ona neće davati izjave pojedinim medijima, odnosno da je grad donao odluku da određenim medijima ne daje izjave. U posljednje vreme, evo, čujem ponovo da je rekla da se neće više javljati na telefon novinarima, jer to nije njen posao, da njena PR služba ima pravo da bira na koje će pitanja da odgovara i tako dalje, stalno drži lekcije medijima. I to je sve veoma, veoma groteskno. Dragana Sotirovski nekada daje izjave, nekada ne daje. To je problem, mislim, mi ga ovde u Nišu zovemo Dragana Sotirovski, ali to je problem koji ima apsolutno svaki grad u Srbiji i taj problem ima drugo ime i prezime. To je nedvosmisleno kršenje zakona i to nije nikako pravo predstavnika izvršne vlasti. Svoju obavezu ne ispunjavaju na taj način, a dodatno oni su dužni da omoguće i podstaknu upravo javno informisanje. I onda kad pričamo o javnom informisanju, o kvalitetu javnog informisanja, ne možemo te činjenice da prosto ne stavimo u razmišljanje kad pričamo o medijskoj sceni u Nišu, jer to direktno utiče na kvalitet javnog informisanja. U njihovoj glavi je to sukob. I oni stalno prave taj sukob zato što oni ne mogu da se nose sa reakcijama javnosti i ne mogu da se nose sa realnom slikom. Ne mogu da se nose sa tim kako ono što rade utiče na građane Niša. Oni prosto, mislim da nemaju oni problem sa nama, sa Južnim vestima. Oni imaju problem sa reakcijom javnosti jer ne žele da je čuju. Neko ko se bavi javnim interesom je dužan da komunicira sa građanima. Ako ne komuniciraš sa medijima, sa novinarima i iskraćaš informacije, onda se može da se desi jednog dana da ti dođu ispred kancelarije građani i da direktno razgovarate. Što, pa, jednostavno, svedoci smo toga da se to i dešavalo i moguće. Biti novinar u Nišu i generalno na jugu Srbije je jako izazovno, zato što ovde ljudi novinare vrlo često doživljavaju kao nekoga ko je dužan da im reši problem. I sada o čemu se radi? Odete, ja vas zovem 5 dana, niste mogli da dođete. Ja kažem, čekajte, ali ste zvali javno preduzeće koje vam je nadležno za taj problem? Pa nismo. Pa pozovite prvo, recimo, 5 dana nemate vodu, pozovite prvo vodovod. Neka vam, pa kad tu ne uspete, zovite nas. Biti novinarka u Nišu je dobro, jer čini mi se da ja malo bolje funkcionišem van redakcije nego u redakciji.
malo se manje nerviram. Volela bih da imam bolje uslove za rad, ali nadam se da ćemo ih uskoro izboriti, jer se neke stvari u redakciji menjaju. Tako da ne žalim se. Duboko ono najiskrenije poštovanje za sve novinarke i novinare koji se trude da u ovakvom okruženju, koje ne da nije afirmativno, nego je, možemo komotno da kažemo, i neprijateljsko u nekom svom segmentu za rad, koji se trude i ne odustaju i prosto brane i čast profesije na neki način. Jako je teško biti novinar u ovom trenutku. Biti novinarka u Nišu je jedan, morat ću da kažem, i dalje lep posao, jer je privilegija biti novinar u zemlji kakva je Srbija. Jedan meni mnogo drag čovek je svoje vremeno izgovorio jednu rečenicu koju ja stalno parafraziram, a to je: u savršenim državama i savršenim gradovima nema mesta za pesnike, ja kažem nema mesta ni za novinare. Dakle, mi možemo sa sigurnošću da tvrdimo da je Niš divan, savršen grad za novinare. Ja sam od onih kojima je to jedini životni izbor, da nisam novinarka, prosto ne znam šta bih drugo bila. Koliko god da oni vas tako nekim postupcima, ne dajući vam da radite svoj posao, svim tim pritiscima, svim tim stvarima koje vi uopšte ne možete da razumete, koje je zdrav razum ne može da objasni, oni vas iznova i iznova i iznova zapravo motivišu da idete dalje.